A najtraženiji telefon proteklih dana je broj Svetske zdravstvene organizacije. Posle dramatičnog upozorenja o bolesti X i planetarnoj epidemiji, šta se još zna o misterioznom virusu i na osnovu čega se govori da je bolest izvesna i još uvek nepoznata? O tome razgovaram u narednim minutima sa doktorkom Žofijom Pustaj, šeficom Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji. A danas je i godišnjica još jedne misterije zvane variola vera. O toj temi između ostalog razgovaram sa profesorom Zoranom Radovanovićem, epidemiologom koji je o opasnom virusu velikih boginja i kolektivnom sećanju napisao knjigu. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Za početak ćemo o toj misterioznoj bolesti X o kojoj govori Svetska zdravstvena organizacija i pomalo zbunjuje narod uopšte u celom svetu. Činjenica da se govori o tome da je ta epidemija izvesna, a da se još uvek zapravo ne zna o kakvoj bolesti je reč. Prvo bih želela da javnost shvati da bolest X nije prava bolest, ona ne postoji. Svetska zdravstvena organizacija ima poseban alat, jedan izveštaj koji godišnje objavljuje. I poslednje izdanje koje je objavljeno u februaru je navelo 8 bolesti. Među njima je i bolest X koja predstavlja znanje da ozbiljna međunarodna epidemija može da izbije i nju može uzrokovati nepoznati patogen i ona može dovesti do bolesti ljudi. Ona trenutno ne postoji, ali osim toga postoji 8 drugih bolesti koje postoje, bola, lasa, groznica i zika. Sve su te bolesti na ovom spisku zato što želimo da preučimo pažnju i da treba praviti prioritete, dakle treba ulagati u istraživanje i razvoj. Ove bolesti mogu predstaviti rizik za javno zdravlje, ali trenutno nemamo dovoljno sredstava za to. Potrebno je još ulaganja da bismo se zaštitili od potencijalne pandemije. Ključno je da se pripremimo na pandemiju. Dakle, kada govorimo o epidemijama, svakako, naročito danas, kada se obeležava 46 godina od poslednje evropske epidemije, a upravo je bilo na prostoru bivše Jugoslavije epidemija velikih boginja, s obzirom na to da ste vi bili u specifičnoj poziciji u tom trenutku, pa i o tome između ostalog na osnovu vaših sećanja napisali knjigu Variola, vera, virus, epidemija, ljudi, možete nam reći čega se vi sećate? Dakle, bili ste jedini vakcinisan, spletom okolnosti. Pa jeste, neke 2,5 godine prije toga bio sam u Indiji, išao sam autom, Fićom, tako da zbog različitih rizika morao sam da budem zaštićen od tropskih bolesti i sticajem okolnosti. Završio sam pre toga tu poslediplomske studije na Londonskoj školi za tropsku medicinu, tako da sam se našao u toj situaciji. To jeste bila najdramatičnija akcija zdravstvene službe. Po uloženim sredstvima, po panici koja je stvorena, ali mi smo pre toga imali i suzbijanje vašljivosti i tuberkuloze i malarije. Znači, bolesti koje su odnosile mnogo više života. Ovde je izgubljeno 35 ljudskih života svega. Ali nikad nije došlo do tako organizovane intenzivne akcije u tako kratkom vremenskom intervalu. Po čemu pamtite dane i noći? Pa ja sam tad oko mesec dana spavao uglavnom u jednom od karantina, ponekad u skupštini grada gde bi se zatekao, nekad u vozilu, imao sam svoje vozilo da bih bio operativniji. Tako da je bilo puno anegdota, čak ja sam čitao jedno poglavlje o tim situacijama životnim koje ne postoje u zvaničnim izveštajima, a odražavaju duh vremena i odnosi ljudi prema toj epidemiji. Goran Marković, koji između ostalog pisao pogovor za vašu knjigu, je snimio film o varioli veri i kaže da je to najteži film koji je snimio. Mi ćemo sada čuti njegovu izjavu pa se vraćamo u studio. Razgovor. Teško sam došao do podataka. Ja sam počeo da to prikupljam odmah posle epidemije, znači 72. i 3. godine, a snimio sam film 82. godine, na 10. godišnjicu epidemije, tako da to pokazuje da nije baš tako lako bilo
da se dođe do podataka. Postojali su određeni suvoparni podaci, jedna brošurica, ali zapravo šta se tu de facto desilo nisam mogao dugo da saznam. Znate, u to doba, 72. godine, da u sred Evrope se pojavi jedna iskorenjena tropska bolest, to nije bilo tako normalno i nije se radilo samo o tome da su se ljudi stidali, nego su i to sakrivali kao znak slabosti. Može se reći da sam teško dolazio do istine. Tek na kraju dva časna lekara, jedna lekarka i jedan lekar, su mi ispričali zapravo šta se tu sve desilo i ja sam mogao da iskonstruišem tu priču. Naravno, film nije dokumentarni, film je igrani, u filmu ima mnogo stvari koje sam izmislio. Neke likove sam iskombinovao, neke sam izmislio, neke nisam pomenuo. Tako da, film se ne može smatrati verodostojnim dokumentom o toj epidemiji, nego jednom umetničkim dokumentom ili umetničkom istinom o tome šta se tada zbilo. Ovaj film je snimljen vrlo teško, mislim u produkcionom smislu. Sećam se da smo jako mnogo radili sa malo sredstava. Bio je problem da dobijemo bolnicu u kojoj ćemo to snimiti, jer se ceo film odigrao u bolnici. I mi smo u početku dobili jednu bolnicu VMA koji se iseljavao iz kruga bolnice. Međutim, nekoliko dana pred snimanje smo saznali da ne možemo da dobijemo to i da bismo sasvim drugu bolnicu, plastičnu hirurgiju u Zvečanskoj. I ja sam morao da se odlučim da li da snimam tu ili da uopšte ne snimam film. I onda sam rešio da tu snimam, onda bila tu raznih drugih poteškoća koje ne bih sad nabrajao. Uglavnom, sećam se tog filma kao jako, jako teško. Evo, čuli smo izjavu Gorana Markovića. Između ostalog, pamti kako je bilo veoma teško snimiti taj film, prolaziti kroz sećanja, kroz različite traume koje nekako moraju da prate velike epidemije. Da li mislite da i ljudi nose svoj deo odgovornosti za tu epidemiju? Pa kako ne? Ne toliko pojedinačni ljudi, nego sticaj okolnosti. Mi smo pre toga bili ozbiljna država, znao se red. Kad su u pitanju zarazne bolesti, tu kao vojsci mora da postoji sistem subordinacije. Tad je država počela da se rastaka. Znači, došli su 71. amandmani na ustav, postajali smo konfederacija. Nije više postajalo ministarstvo zdravlja na saveznom nivou, nego rad, socijalna pitanja, boračka pitanja i kao onako zakrpa još i zdravstvo. To više nije se zvalo ni ministarstvo, nego sekretarijat. Nije imalo prava da daje naredbe izvršne, nego preporuke. Tako da mi smo se u to vreme plašili kolere, čak više nego velikih boginja. Ali dat je savet, preporuka da se na Hadžiluk ide avionom, upravo iz tih rizika. Međutim, to je ignorisano zato što nije bilo obavezujuće. Tako da je to pravi uzrok epidemije. I uvek kad vi nemate takav sistem dobar organizacije, dolazi do problema. Evo kažete, potreban nam je i dobar sistem, pardon, organizacije, odnosno pripravnost, bez obzira što se još uvek ne zna o kojoj se konkretno bolesti govori kada se govori o bolesti X. Ali šta znači preventiva u tom smislu? Kako da se pripremimo za nešto za što ne znamo kako će izgledati, odnosno na koji način ćemo biti ugroženi? Prethodnih godina smo se suočili sa raznim bolestima. Svetska zdravstvena organizacija je prošle godine imala 1000 različitih bolesti. Na sreću, svet je mnogo pripremljeniji za potencijalnu pandemiju. Dakle, zemlje kroz te međunarodne propise mogu brzo da dele informacije i pripremljene su da procene pandemije, uključujući i Srbiju, ali svet je dalje ranjiv kad je reč o potencijalnoj pandemiji. Pandemije ne poštuju granice i moramo da sarađujemo, da ostvarimo prekograničnu saradnju. Sada će Svetska zdravstvena organizacija da uspostavi i štab za hitne slučajeve u Srbiji. Srbija je odlično reagovala u toku poplava. Dakle, imamo stručnost i kapacitete, ali voljni smo da dodatno podršku pružimo kako bi zemlja poštovala međunarodne propise i bila bolje pripremljena za potencijalnu pandemiju, koja će biti sigurna
prije ili kasnije. Kakvu poruku poslati ljudima na ovakvu godišnicu, a da se nekako ne stvori dodatna panika, s obzirom da evo vidimo kakva je situacija sa malim boginjama? Pa jedina prava poruka je da treba verovati struci, treba verovati lekarima, jer vidite, te velike boginje koje su pustošile milenijumima sada više ne postoje, zahvaljujući vakcinaciji. Isto je trebalo da se desi, a desit će se u vrlo bliskoj budućnosti sa dečijom paralizom, koja je vrlo opasna bolest. Da nije bilo tih lažnih alarma, mi bismo do sada iskorenili ili bismo bili pred iskorenjivanjem malih boginja i rubeole. I jedino ti čudni likovi bez ikakvog znanja, sa mnogo pretencioznosti, koji miniraju akcije nauke i zdravstvene službe, evo šta su u stanju da naprave, kao sada sa epidemijom malih boginja. Virus velikih boginja iskorenjen, ali se čuva u dve laboratorije, u Rusiji i Sjedinjenim Državama. Dakle, virus, evo dozvolit ćete, ponovit ću prevodilaca. Samo za naučne svrhe, ali mislim da je profesor Radunović rekao ono što je ključno. Vakcine su ključne za bolesti. Mnogo ih je više bilo prošle godine nego 2016. što znači da opet moramo da podučimo javnost da shvati da su vakcine efektivne i bezbedne i najbolje dostignuće čovečanstva. Ne treba da zaboravimo koliko su delotvorne i da pružimo poverenje da su vakcine delotvorne da bismo zaštitili celu populaciju. Najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala. Mi ćemo sada čuti kako će nam biti vreme, pa se vraćamo u studiju. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, a na visokim planinama i sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, severozapadni, na istoku i planinama povremeno i jak. Minimalna temperatura od 3 do 9, a maksimalna dnevna od 11 do 17 stepeni. Smena sunca i oblaka i na području glavnog grada. Maksimalna dnevna temperatura oko 14 stepeni. Meteorolozi tokom dana prognoziraju i slabu kratkotrajnu kišu. Tokom celog dana duvaće slabi i umeren zapadni i severozapadni vetar. U četvrtak pretežno sunčano, u petak i subotu vetrovito, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. U Košavskom području i na planinama duvaće umereni jak južni i jugoistočni vetar, povremeno i sa olujnim udarima. Od nedelje jače zahlađenje s kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom, a ponegde su susnežice i sneg mogući i u nižim predelima. Otvoren je konkurs Ministarstva odbrane za upis u Vojnu gimnaziju, Vojnu akademiju i Medicinski fakultet. Danas će se u Nišu govoriti o prednostima i lepotama vojnog poziva. Jelena će nam reći gde će đaci moći da se upoznaju sa ovim pozivom. Jelena, izvoli.